Vesna Golijanin, marketing menadžer i stručni saradnik za odnose s javnošću ispred kompanije Vitinka AD Kozluk. Bilo nam je veliko zadovoljstvo kada smo dobili uopšte poziv da učestvujemo na ovom sajmu. Prvi put izlažemo ovde i stvarno nam je čast da smo naišli na jako dobar odaziv građana i potencijalnih konzumenata. Vitinka AD Kozluk se bavi proizvodnjom mineralne vode i prirodne izvorske vode, kao i gaziranih i negaziranih sokova, kao i voda sa ukusima. U suštini, ono što je interesantno jeste da u proteklom periodu da jako puno nekih noviteta je iza nas. Ono što je novo jesu mineralna voda sa ukusom kruške i mojito mango. To je zapravo i bio povod na neki način da se predstavimo, ali i uopšteno generalno u stvari ljudi ovde jako malo znaju za naše proizvode i na taj način smo htjeli da predstavimo kompletan naš asortiman. Da li ste zadovoljni posjetom na ovoj manifestaciji? Jesmo. Ja sam se iskreno prijatno iznenadila i sa brojem posjetitelja, kao i sa uopšte zainteresovanošću ne samo za naše proizvode, nego za bilo koju vrstu proizvoda. I ono što je mene posebno oduševilo jeste prijatnost ljudi iz Visokog. To posebno moram da naglasim. Ovo je dakle samo neki početak. Interesantan nam je sajam, tako da definitivno planiramo i u narednom periodu. Naravno, voljeli bismo da i sve naše proizvode da nađu, da kažem, odaziv na tržištu u Visokom i da samim tim i sledeće godine i svih narednih godina budemo jedni od učesnika na sajmu.